se vratili ovaj treći deo prve noći u prošlom delu mogu se da vidite da nas je Čika uplašio, Jebeni Čika. a mi smo se prepali ko ne znam nija šta. Ko prepavice? Kakve prepavice više? Pa ko prepavice? Ako ovu noć ne Nije to uspemo, sebi. drugi deo će biti u drugoj noći. Da. Aj, da i prepali smo se kao kvočke od luka. Da. Kao ovce u oboru sa Od av vuka. kao ovca protiv čopora vukova, tako smo se prepali. I kokoška. Tu je pas. Jer se čuje psa. Da. Možda je neki bio pas u kući pa su ga sredi napali i ubili. Moguće. Tamo se nešto vidi. Da, To je vidi se. sad. A sad, da je, da je. Vrati. Pa su ladno čuje. Kada su ga sredi zaklali. Čekaj, ja mislim da znam što se desilo. Pas je lajao na nekog animatronika. Animatronici su ti roboti. I sam je primetio i to da ga napadne, ali su ga Freddy, ali su ga animatronici pojeli. Smazali! Dobro. Hvala, vidi koliko. Kako pojma je ovo? Voni to govori! Voni govori!